kad i Olga stigli do pobede, te je burno proslavio poslednji poen. Vidi se da Đoković daje sve što ima za Srbiju i da mu je veoma bitno da naša reprezentacija stigne do novog trofeja. Priliku za tako nešto Đoković i ekipa imaće već u narednim danima, a prvi i naredni rival u četvrtfinalu biće Australija. Mi naravno jedva čekamo i pomno pratimo sve uspehe naših tenisera. Ukoliko želite prvi da budete obavešteni o svemu, kliknite na prati i naravno lajkujte današnji video.